Repertoar koncerta Nišanska pesma naišao je na pozitivne reakcije pirotske publike. Publika je uživala u poznatim melodijama, a program je pružio mogućnosti svim učesnicima da se iskažu u punoj meri. Na prve taktove pesme orio se gromoglasan aplauz. Silvija Nešić, dirigent hora Doma kulture, iskazala je ogromno zadovoljstvo uspešno održanim koncertom. Moj jedini cilj je za sve učesnike hora i zadatak bio da uživaju na sceni. Ja mogu ponosno da kažem da sam ja uživala kao dirigenta, to je onda značilo da je publika bila zadovoljna. Naravno, puni smo sada emocija, uzbuđenja i prosto pripremali smo se za ovo godinu dana, tako da je ovo kruna nekakvog našeg rada. Na repertoaru je bio raznovrsni program, raznovrsne kompozicije od dečijih preko filmske muzike, muzike i crtanih filmova, jedna meksička melodija, jedna jevrejska melodija, malo nešto iz Pirota i ono, da kažemo, duhovni program koji je bio malo drugačiji od onog što je publika navikla, ali za kraj smo ostavili Nišavsko oro Borivoja Popovića koje mislim da je publiku dovelo do suza. Mešoviti hor Doma kulture ima 28 članova. Hor broji 28 članova, horić 20, pevačke grupe se kreću od 5 do 10 članova i najmanji pilić ima ih šestora. Na koncertu su učestvovale sve pevačke sekcije, dakle hor, mešoviti hor, dečiji hor, dve pevačke grupe i najmlađa grupa pilići, to su grupa mališana predškolaca. Pevanje u horu doprinosi razvijanju i širenju kulture. Svaki član pri tome se obrazuje uživajući u onome što mu prija i zato hor Doma kulture uspešno radi dugi niz godina. Muzika ne poznaje granice i godine, a dirigentkinju Silviju Nešić raduje činjenice da se horu pridružuju novi mladi članovi.